predstavnici medije. Da se ne predstavljam svaki put za ovaj put. Trebao je sa nama da bude profesor dr. Nada Kostić, ali eto, u poslednjem momentu se ispostavile neke obaveze i profesorka Kostić nije mogla da ima izlaganje danas u okviru Sabora univerzitetskih profesora, tako da ćemo eto dati priliku, vidjet ćete malo kasnije kome. Samo manji komentar, u ostalom danas je trebalo da se izlaže na temu Vlada nacionalnog spasa, narod bira, ta tema je već nekoliko izlaganja tema, nešto u okviru okruglog stola, nešto je trebalo da bude ovako u izlaganju pojedinih profesora, pa nadamo se da ćemo u neki drugi put čuti i mišljenje i izlaganje profesorke Kostića. Dakle, uvek se komentarisalo vreme i događaje pred veliku buru i nikad svet nije bio pred većim iskušenjem nego što je to danas. Da bi se izazvale promene ovakvih nesagledivih razmena, potrebno je ljude porobiti psihološki, sociološki, ekonomski, politički, ali najstrašnijim oružjima današnjice, psihotronskim oružjem. Deo ovog poslednjeg je svakako eksperimentalni medicinski tretman koji u sadejstvu sa mrežama visoke frekvencije koja se najagilnije instalira u celom svetu i koja nije limitirana na dosad poznatu takvu mrežu. Uz podršku najmanje 60.000 satelita, taj proces podjarmljivanja čoveka može da se aktivira svakog dana. I taj psihotronski spektar upravljanja čoveka ima čitav sklop operacija od više desetina hiljada operacija i kada čitava društva budu legla u bezumna ponašanja koje nikad niste videli, bit će to posljedice integracije tehnoloških dostignuća davno vrlo opsežno testirani koji će primeniti u najkompleksnijem obliku na čitavo čovečanstvo. Pa iz ovih novih mogućnosti kontrole elita će eksploatisati i novu poslušnost. Tako, na primjer, već se ostvaruju nove advokatske, otvaraju nove advokatske kancelarije koja treba da brane interese klijenata u metaverzumu ili bolje rečeno najbolje se živi od čovjekovog robstva nove generacije. Međutim, velike korporacije organizuju seminare o štetnosti mreža visoke frekvencije sa deoničarima i osiguravajućim društvima, ali te informacije ne dele sa glupom javnošću. Za to vreme višemilijonski grad Shenzhen je prešao na električnu energiju u javnom i taksi transportu, promovišujući novi perpetuum mobile gde zagađenja nema u iskorištavanju električne energije, ali zato proizvodnja baterije i njihovo odlaganje proizvode tako zagađenja da svako ugljen dioksid zagađenje je simbolično u odnosu na tu vrstu devastacije prirodne sredine, ali to nije tema jer su posljedice u zemljama trećeg sveta. Nadalje promotrimo jednu drugu šifrovanu poruku pod nazivom Oluja dolazi. Ovu repliku ćete sresti u pre više decenija, sada već i u svim aspektima života, od političkog, umetničkog do medijskog prostora. I šta nam ta sintagma signalizira? Doduše manjini više, a mnogima puno manje, jer inače ne bi bila šifra, dakle da dolazi kompres vođenog resetovanja, koje će jednostavno biti inicirano u jednom danu. I zato svaka iluzija da promjene životnih uslova neće biti je najveća iluzija današnjeg doba. No vratimo se u naš tužni atak. Prošla je i zlokobna manifestacija pod nazivom Europride sa svim užasnim posljedicama. Iako je narod skazao kroz razna okupljanja svoju privrženost porodičnim tradicionalnim vrednostima, ustanovljenim Božjim zakonima, u samom Beogradu odvila se prava drama. U satanističkom ritualu, uzimajući crkvu Svetog Marka kao scenografiju i rugajući se pravoslavnoj svetinji, rugajući se i samom Gospodu kroz paklenu šetnju, tužni Beograd je doživeo da ga je izdala i svetovna i duhovna vlast u saradnji sa državnim službama. Tako je naš prestonički i mučenički beli grad uzleteo u nebo tamo gde blaženstvuju sveti Avakum, izbrisani puk, Milenko Pavlović i Milica Mala Rakić i desetine hiljada mučenih duša u svetloj istoriji ovog večnog grada. Uzletao je naš Beograd u zvonjavu zvona koja ga ispratiše kao onim generacijama boljim od nas, a mi ostavljamo da bisujemo u tami duhovno urušenog grada očekujući ono drugo urušenje. Jedan duhovnik je još pre 20 godina rekao da je za našu tragediju kriv ekumenizam, i tog 17. septembra nikad nisam bila svesnija te užasne činjenice. Ne nađe se niko od jerarhije da stane pred narod kao tamo u Gruziji
gde se kolona crnila od mantija na samom početku, da stane pred crkvu Svetog Marka, ne dajući da bude opkoljena policijom i tako upotrljena na najužasniji način. Ne nađe se niko da brani časno monaštvo kada ga vukoše i zatvaraše. I džaba se čuju stotine komentara šta se dogodilo, polemisanje i optuživanje. U ovo nebivalo stanje doveli su oni koji zatvoriše crkve u vaskršnje dane pre 2 godine, oni koji načiniše takozvanu Makedonsku crkvu, potpisaše ugovor sa pravoslavnom crkvom u Crnoj Gori, umanjiše stotine hiljada jasenovačkih žrtava i mučene dece i zaboraviše ustoličenje u Pećkoj patrijaršiji. Tako je sodomitska svetovna vlast mogla da promoviše sodomitske grehe, jer se na putu nađe samo goloruki srpski narod. I vreme će pokazati sve odgovore i ostaće zauvek postavljeno pitanje policiji. Samo mi recite kako vama nije žao, pa da se i mi smirimo. I tako je to. Neće bogoborni komunizam otići bez kazni zbog našeg otpadništva i ona nakaznost koju smo videli u čuvenoj manifestaciji na ulicama Beograda je zapravo nakaznost svih naših sveukupnih grehova kroz desetine godina bogoboračkih običaja i naše otpadije. Ostanajem da stisnemo zube i nastavimo rad, ali sa znanjem da blagočešće nije tamo gde mi vičemo da jeste, već tamo gde ga je Gospod sačuvao. Naše obmane već plaćaju deca izložena učenju iz udžbenika i seminara o dobrobiti sodomije. Dakle, otvorimo dobro i oči naše duhovne i pogledajmo šta se čini od Svetosavske pravoslavne crkve i budimo priježni istini, jer mnogi su proganjeni u istoriji pravoslavlja i često su baš oni proganjeni sačuvali čistotu vere. Puno je primjera u svetootačkom predanju. Dakle, spomenimo i građane ispred skupštine koji svedoči se o svemu ovome od više od 800 dana. Pa u tom smislu hvala svima, gostima, medijima, YouTube kanalu, TV Danga, Info, dr. Neradu Čkonjeviću, na kanalu Kolibri Kalimero i Đorđu Kantaru, kanalu TV Gepi i Božidaru Šiljegoviću i kanalu Srbin Info i Dejanu Petru Zoltanoviću. Izražavam zahvalnost i Predragu Vučaniću i portalu Inat Online na podršci. Hvala Srpskom kulturnom centru, Ćirilica Beograd, Bratskom udruženju Srpska solidarnost i posebno pukovniku Miloradu Đošiću sa porukom. Oj, svetovni i duhovni vođite, vođi, recite nam samo, kako vama nije žao belog grada Beograda? Eto, to bi bilo to. Ovo je, s obzirom da nam profesorka Nada Kostić nije mogla da bude sa nama, a nismo mogli da promenimo predavača u zadnji moment. Toliko puta i zapravo svakog puta sabor roditeljskih profesora je praktički izrastao na ulici. On je prvo svoje zasedanje imao 12.9.2020. godine. I tada su se okupili profesor dr. Mitrović i profesor dr. Ljubomir Grujić i govorili su na temu šta je potpisano Vašingtonskim sporazumom. I od tada se eto organizovao sabor roditeljskih profesora i kroz mnoge mesece, boga mi više od sad već i 22 meseca, teku izlaganja i ovde u Ćirilici, a bilo je na ulici. I s obzirom da smo na ulici se zadržala grupa građana koja je svedočila svim ovim problemima više od 800 dana. Ja vas molim da okrenete kamere prema njima i da njih ovaj put intervjušete u nameri da oni kažu svoje stavove, svoje mišljenje o situaciji i već o čemu budu žele da kažu. Evo, tu je sa nama Mirko, Slaven, Nada, Zorka, pa pođimo od njih. Evo, ja ću vidjeti. Ja bih se prvo zahvalio da stavi mikrofon, dobro je, tu, ovo se ne moramo kačiti. Ja bih se prvo zahvalio Saboru univerzitetskih profesora, jer ovaj Sabor nama građanima omogućuje da budemo od njih prvi informisani šta se u stvari zaista događa u ovoj državi. Oni nam također prvi tumače šta stoji sve iza ovih lažnih predloga koje nam plasira Aleksandar Vučić i njegova SNS kompanija.
ovo su jedini mediji, ja stalno dolazim na ovaj sabor da bi se informisao, da znam šta se dešava u zemlji koju sam ja gradio. Inače, da nije ovog sabora, ja ne bih mogao biti informisan, jer Aleksandar Vučić mi je uzeo sva prava iz rada, uzeo mi je opšta ljudska prava, uzeo mi je deo dedovine i sada pokušava da mi uzme celu dedovinu, o čemu ću govoriti kasnije na nekom mediju. I eto, ja im se zato zahvaljujem. Znači, pošto mi je uzeo sve, ja nemam ni za jelo, za osnovni život nemam, znači ne bih imao ni za YouTube da gledam, da se informišem da mi nije ovog sabora. I ja uzimam sebi za pravo, na osnovu svega što sam doživeo, da dam ovom saboru univerzitetskih profesora skraćeni naziv SUP. I to je novi naziv, jedan već SUP imamo, ali nažalost taj SUP nas ne podržava, a mi ga plaćamo da nas podržava i štiti. Međutim, on ne radi svoj posao, tako da jedini spas nam je u ovom SUP-u, novom saboru univerzitetskih profesora. I ja pozivam sve građane ove države da se baziraju na ovaj novi SUP. A kada ovaj novi SUP, sabor univerzitetskih profesora, bude oslobodio zemlju, onda ćemo formirati taj stari SUP da radi po Ustavu Srbije i da tako živimo spaseno i vratit ćemo sve one naše koji su proterani, koji su u svijetu, oni rado čekaju da se ovde promeni situacija, da se radi po Ustavu, a ne po naređenjima jednog diktatora Aleksandra Vučića. Možda je lep naziv direktor, ja bih rekao i mnogo jače nazive, ali neću dok ne budem imao vremena da obrazložim da su ti nazivi ispravni, istiniti i da se mogu prihvatiti od svih građana. Eto, hvala vam svima, živi bili, da se što pre oslobodimo ovih koji nas ugnjetavaju. Evo, ja bih sad Slavenu dao reč. Dobro, hvala Mirko i slažem se sa sve što mi Mirko rekao, pogotovo ono uvodu resta dao. Zahvala Sabor univerzitetskih profesora, naravno. Sve je to tačno, što je rekao, to je mesto gde mi inicijalno dobijemo saznanja i kasniju razradu od strane umnih ljudi. Šta reći sada? Atmosfera, idemo da pođemo na to. Atmosfera nakon ovog Europrajda u Beogradu je vrlo čudna. Gotovo kao da su ljudi u nekom šoku. Vrlo interesantno da na ulici ili među poznanicima vrlo malo ima ljudi koji to komentarišu. Već što se tiče medija zvaničnih, ja to ne pratim. Pratim nešto YouTube kanale i tu nije elaborirano dovoljno. Neke suštinske činjenice se potiskuju, pretpostavljam da je i rečeno da postoje neke zabranjene teme na to. Oko toga nešto je Srđan Žunić malo više o tome pričao na ulici, slažem se sa njim. Kako smo to sve propustili tih nedelju dana posle one veličanstvene ritije od 100.000 ljudi do tog dana kada je bilo je naroda oko kordona, možda kada bi se sabralo 5-6.000 ljudi. Neću da im potenciram one sukobe s policijom, jer mislim da moje mišljenje da je to ipak neki scenarij. Nije. Privatna policija, da, politička strana, vidi se da deluje kao scenarijo,
E ta policija nije bila po ustavu Republike Srbije, po ustavu nadležnosti ministarstva unutrašnjih poslova, nego je to bila policija uniformisana zvanično kao policija, ali je to bila politička ili već neka kriminalna policija po nekom diktatu nekih struktura kojima nije bilo ni mesto ni vreme da budu na to mesto. Tako je, pa njih oni imaju takve resurse da su mogli svaki scenarij da napravi. Scenu su oni napravili, osjeća se. Ko malo ima to feelinga da prati atmosferu, osjeća se da to nije ono pravo. Ha, a kasnije, Beograd je tužan. Jorna Kangrger, u urnoj reči, dava ovaj. Tužan beli grad, tužan bogorodičan grad. Tuga je u ovoj tišini. Gotovo pričam tako tu i tamo sa svojim najbližim. Kažem, začutimo. Da li čujete negde nešto? Jednoče sam na Topčarinskom brdu, oko sati. Ne čuje se. Prepodne, popodne. Ljudi ćute o muzici da ne priča. Nema toga. Dakle, jedno teško ćutenje. Nije dobro. Nije dobro. To ćutenje može da ode na stranu otpora, ali može da ode i na stranu otpornog defetizma. Dakle, to je već pitanje organizacionih struktura, odnosno ljudi koji su dovoljno svesni da nešto učine po tom pitanju. Ajmo nešto drugo. To je ono što mene preokupira ovih dana. To su međunarodne, ne međunarodne odnose, nego situacije u svetu, pre svega vojna. Posle obraćanja Vladimira Vladimirovića Putina i Sergeja Šojgua, imamo potpuno novi kvalitet, nove momente koji su i tekako kod pametnih ljudi dolazili u obzir još pre godinu dve, pa nekad, Boga mi, ako odemo i u prošlost, znali smo gde to može da dođe. I došlo je tu. Uprko svih upozorenja, dobre volje, ne, došlo se na tu tačku. Na tačku kada, danas sam baš slušao, izlaganje Dugina, to je tačka bez povratka. Da li će biti razuma? Taj razum sa ruske strane nikad nije falio, ali onaj koji je inicirao kompletnu situaciju, traži se njegov razum. Vidjet ćemo da li će to tako biti. Ili će biti razum zbog suštinskih stvari, znači, zbog pravde ili će biti razum zbog straha. Nešto od ta dva će na zapadu da se pojavi. Rusi nemaju gde. Rusi su satirali u čošak, što bi se reklo, i rade izluđene poteze, ali pošto su super sila svetska, da ne kažemo da sad pravimo paralelu sa carem Nikolajem, dakle, carevina ne može drugačije. Carevina mora da pokaže u jednom trenutku šta je. Ovo puta Rusi to pokazuju. Imamo u medijima interesantno ova dva dana kako se to plasira. Nažalost, popodne sam video i kod nas, na nekom našem mediju, istup nekih naših ljudi koji nazovi analitičara ili glumaca koji daju određene negativne konotacije na ovu delimičnu mobilizaciju. Dakle, ne prate suštinu stvari, ne prate iznuđenost poteza. Generalno pričaju priče koje svaki i malo dete gotovo zna, ali koje ne piju vodu. Svi smo protiv rata, pa niko, pa normalno je za rat. Ali kada te siluđija pritisne, osjeti samo da se braniš. I onda imamo za mene teze. Da, ali šta Rusi rade u tuđoj zemlji? Dakle, to je osnovna za mene teza. I Ukrajina brani svoju zemlju. Formalno izgleda tako.
ljudi ne žele da prate hronološki razvoj događaja i sve ono što je bilo. Neko pojma nema, a neko ne želi. Dakle, zlonamerni ne žele, jer je to u suštini zapadna agenda i zapadni mediji to plasiraju. To je njihova propaganda. Svesni smo da nije bilo one obojene revolucije ili prevrate ili državnog udara 2014. na Majdanu, da ovoga ne bi došlo. Dakle, tamo je bilo rukovodstvo koje koliko toliko bilo uravnoteženo, ne prorusko, nego su bili uravnoteženi. To nije bilo dovoljno zapadu, dovoljno svoj marionetski režim i onda se 8 godina pravili su nasilje nad Luganskom i Donjeckim delom. Ljudi su ginuli, oko 14.000 ljudi je poginulo od granatiranja. To ovde se malo zna, a to je tragično da naši mediji to nisu govorili. To je za mene poražavajuće. Ja lično sam imam i dalje, trenutno je Vita Sporti u Kupornovskoj oblasti, ona je, to je žena iz Gorlke, rudarski inženjer. Dakle, godinama sam ja u kontaktu, moguću Facebooka ili telefonom, i znam iz dan u dan šta se zbiva. Niko ovde to nije propratio, niti ga je zanimalo. Ono koliko sam ja mogao da obaveštavam ljude, obaveštavao sam. Neko koji možda slično misli meni će me saslušati. I možemo da uđemo u kvalitetniju i raspravu oko tega. Međutim, većina su se sa tim stvarima sprdali ili ih nije doticao uopšte da nisu hteli ni na koji način tome da obrate pažnju, nego u boru naših problema svakodnevnih, odmah se skrene na unutrašnju politiku. Ok, to je za nas ono primarno. Međutim, međunarodna politika koja sada dolazi na scenu je baza svega toga što se i nama dešava. I to ljudi malo shvataju. Nažalost, shvatit će vrlo brzo. Malo sam otišao od onoga što sam takođe htio da kažem. Dakle, pratim ja i medije u našim zapadnim republikama bivše Jugoslavije. Slovenija i Hrvatska, pogotovo naši Bosna. Pratim ljude kako komentarišu. Dakle, tamo je takođe propaganda, ali ima ljudi koji se tome odupiru i koji međusobno već ulaze u polemiku. U međusobne polemike, dakle Hrvati sa Hrvatima, Slovenci sa Slovencima, s tim što se osjeća u Hrvatskoj jači pritisak medija da se sprovede zapadna agenda. No, to je došlo do današnjeg dana gde se potencira otpor delničnoj mobilizaciji Rusije. Videli smo da i kod nas je bio neki performans oko terazijskoj česme. Videli smo navodno Rusi, to mogu da budu Rusi, smo govorili, mogu da budu Rusi, mogu da budu Rusi, a koji su to Rusi koji su došli u tom trenutku, vidim da su to mlađi ljudi, nje tvojna, naravno, ne rad. Kloskula je u redu, ali ajmo to da vidimo onda svuda, pre se govoriti. Nerad, a onda za pregovarački stav. I dosta je bilo. Tako bi trebalo. Zato postoje jedine nacije koje se zavušu apsolutno sa predlozima da se Kina i Rusija izbaci od Saveta bezbednosti, da se sve prenese na Putina generalnu skupštinu. Dakle, oni igraju tu svoju igru kvazidemokratije. Pa nas je više, pa ćemo da se prebrojimo i nije ručno. To je igra. Pa nema ih više, no. Oni su mi... Pa i nema. Oni su samo predstavljeni u javnosti kao i tome više. Apsolutno si Božedar u pravu. Dakle, mediji čine svoje. Vidio sam određene scene iz Rusije,
na klasičan način realizirana, govorimo oko protesta mobilizacije, za delovišu mobilizaciju. Dakle, opet, isti tekst, što je najinteresantnije njetva i njetvanja, isto mladi ljudi, vrlo slično obučeni, vrlo slično čak i izgleda. Dakle, oni su izabrati. Deluju kao studenti, pa čak i tu negde, koji su dobili neku kintu da rade to što rade. Dakle, nema tu spontanosti, ali ima uznemiravanje javnosti. A to se onda prebaci na medije i onda se stvara slika, eto, otpor u Rusiji, Putin je krivac, on će da padne, Rusija će da se da, ima, zbog unutrašnjih sukoba da se raspadne i tako. Dakle, toga nema ništa. Oprosti što to mešam, ali moram da kažem da oni radi jednu vrstu simulacije da bi ubedili ovdje samo ništvo. Tako je. Da se raspala Rusija, da bi se raspala Srbija. Ma, apsolutno, jer... Apsolutno, svako ću mi dati. To što se dešava u Rusiji, to čekaj nas. Dakle, kome to nije jasno danas, bit će mu jasno. Nojević će da izvede glavu iz peska, na ovaj ili onaj način. Daj Bože samo da se ne desi za oni pola sata kada kraj. To se mora. Mora na neki način pročiti. Nadam se. S obzirom na određene resurse koje su Rusi angažovali, u krajnjoj liniji, što bi li sada upali zvona 300.000, ne bude 300.000 na zvonima, 600.000 van zvona. Mislim, to nije bitno. To, dakle, mediji nisu više bitni. Bitno je ono što se dešava na frontu. A tamo će da se desi ono što treba i što mora i što je jedino bilo moguće. Jer Rusija toliko stolećima koje postoji carevina da dozvoli da se pod pritiskom, pre svega medijskim pritiskom i njihovim scenografijom, njihovom režijom, raspadne to bi. To, ko tu u to veruje, možda neku mlađu generaciju koju pojma nema. Šta se dešava, ako ništa ne zna. Da se Evropska unija praktično raspala. A imamo taj deo, koja, a to je taj deo koji se gura po tepih. Dakle, to se gura po tepih. Glasni. A posledice znamo, posledice su vrlo izvesne u kratkom periodu, oktobar, u Rusiji će već prvi sneg, novembar, tu ćemo imati severni deo evropskog kontinenta zahlađenja i onda ćemo da vidimo unutrašnju situaciju u tim zemljama. Može to da ima i kontraefekat. Vidim po istupima čelnika Francuske, Nemačke, ali oni su takođe marionete, oni koji za sene to rade. Tako da se još uvek nadam da je u toj Nemačkoj, u toj Francuskoj. Mojga je znači da priču ništa. Sve, trenutno se najbolje, mislim, o njihovoj politici, ne, o narodu. Ali mislim da je u Nemačkoj i u Francuskoj, drugi reći da pominjem, ima druga, treća, četvrta garnitura, pa i u Bundestagu imamo i tekako reči pametnih ljudi koji su odavno upozoravali za Sara Wagenknecht i drugi. Dakle, ima i ta, nadam se da će taj razum prevladati tamo. Ako ne, bit će sila. Njihov narod je već uveden u tešku socijalnu situaciju i taj narod će morati da reaguje, da bi zaštitio svoje interese. Jer njihove države su mimo njihovih ustava ušli u jednu avanturu koja njima ne pripada. Rusija nije okupator, nego vraćaju svoju otadžbinu koja je oteta 1917. godine. Tako je, Bavidere, apsolutno, koji su komunisti dali najpre kao republiku, da bi onda sa kvazi demokratijom, slično kao i u Jugoslaviji, tako je, ćemo da izglasavamo nešto, koji odbroj oglasuje, to niko živi, ne zna. E, tako je. To mene stalno podsjeća na ono 1991. kad su Slovenci govorili, mi smo mali plebiscit.
imam pravo malo o tome da govorim, jer ja sam četvrtin u Slovenac i stalo sam u kontaktu tamo. Dakle, to mi smo mali plebiscit koji niko nije izbrojao i prebrojao, što je najgore ni sa strane zvaničnika Jugoslavije, a kamoli predsjednika Republika. A proglašenje nezavisnosti, to je dan danas ljudi mogu da vide pred, na tim starim snimcima, kiša pred Skupštinu Slovenije, otprilike broj ljudi kao kad se mi skupimo gore kod Jarmo. Dakle, ne više od 100 ljudi i proglašava se nezavisno Slovenije. Kasnije, ja odlazim 20 godina posle toga u Sloveniju, ja pričam sa ljudima. Ne. Niko od ljudi koje ja pozvem nije glasao za to. Niko. Ali niko. U celoj Sloveniji za 20 godina ja sam našao samo jednog čoveka, i to na nekom srednjem vrhu, iznad Kozma Markuljka, koji je imao belogardejske te tu agendu. Pa pošto sam vidio moju beogradsku registraciju, bilo su još 4 Slovenca, ja sam se tome suprotstavio na način kako sam se suprotstavio rečima kulturno, a on je začutao. Na što su njegovi kompanjoni se počeli da ga zezaju, šta? Srbin ima herca, pa ne smeš da kažeš. E, jedan jedini, 20 godina sam vidio koji je kontra, ali imamo istu agendu. Istu, potpuno, dakle, kao i kod nas, za Hrvatsku ne znam, ista psihička struktura ljudi u tome učestvuje. Ma, nema drugog. Došli smo dotle. Da, došli smo do toga da smo mi došli sad u situaciju da imamo takozvanog predsjednika Republike Srbije koji je ukrao nama državu Srbiju sa svojim saradnicima. Urađeni su lažni izbori, neustavni izbori. Proglašena je neka deklaracija ustavna, kako su je oni imenovali, koja nema ustavno-pravni kredibilitet u ovoj državi. I mi sad ovde na ovom lokalu smo u poslednjem vagonu, na poslednjem mestu, moramo da proglasimo građansko hapšenje i da rešimo pitanje kriminala u Srbiji. Slažem se, Bože da. To je poslednji trenutak da bismo izbjegli anarhiju i moguće izbijenje rata. Tako je. A na to, izvinjam se, na to gospoda, znači takozvani predstavnik, takozvani ti predstavnici koji se imenuju da su po ustavu legitimni u ministarstvima, oni sad nas uvode u veštačku krizu, a ta veštačka kriza treba da se pretvori u anarhiju, u prevodu, da se pretvori u rat. Da bismo mi to zaustavili, šta treba da uradimo? Mi moramo da proglasimo građanska hapšenja, da proglasimo Ustavni sud, ali legitiman, da proglasimo sudske ustanove koje su legitimne i da se izvrše građanska hapšenja i da svi ti koji se predstavljaju, koji su nama ukrali državu, da se pohapse i da im se sudi. I mi smo praktično minut do 12. Tako je. Sve se slaže s tobom. Apsolutno je to tako. U svemu tome ja vidim potpis onih koje više ne mogu ni da sluče. A to možemo da izvedemo. Imamo dovoljno resursa. Intelektualno, stručno i profesionalno. Slažem se, Božidare, mreža, armatura, radi se na armaturi, nemoj da misle da se ne radi, međusobno ljudi kroz razgovor se povežu svojim mislima ili na drugi način je bitno. Dakle, dobro mora da se poveže, nema druge, nema nam druge. Mi pored hodanja po ulicama moramo da uđemo u afirmaciju aktivno. Tako je. Ali po Ustavu Republike Srbije. Uvek. Tu je profesor Gović koji je apsolutno mnogo puta pričao tome. To je to. Eto, toliko za sada. Hvala što si odvojio vreme. Ne, činjenice koje su vrlo važne. Ja jako volim da razgovaram s ovim ljudima. To je s nama i nada. Mislim, vi razumijem. Dugo vremena smo na ulici, u šetnjama, to je postalo nešto kao
novi stil života. To je za nas normalne ljude jedino normalno. Međutim, i to je postalo u korist ovog lažnog našeg rodoljubivog vrha i lažne elite koja u stvari koristi sve moguće događaje da sebi napravi poene. I njima to sve odgovara. I čak i 7. jula kada smo se usprotivili lockdownu, njima je odgovaralo da oni su unapred bili spremili i konje i suzavac i one kamione koje su palili i žrtve. Verovatno je bilo i više žrtava nego što objavljuju i to uopšte u medijima nije bilo ni pomena o tom 7. julu. O 7. julu, pogotovo o žrtvama. A žrtava je bilo. Ali ljudi su izvojevali da ne bude zatvaranje. Dalje, od toga 7. jula pa sve do sada, ljudi su jako se probudili. Mnogo, mnogo ljudi sada razmišlja. Najnormalnije kao što bi bilo ko poznavalac ili geostrateg ili doktor ili epidemiolog. Svi ljudi su već videli ogromnu laž. Isto tako su videli laž i u ovom Prideu. Tu nema Pride uopšte, to je vojska ova, Blackwater, koja praktično u stvari radi o ulične nemire. Cilj je bio da se opet navede voda na to da eto, ljudi se suprotstavljaju. Niko ovde nije ugrožen od te populacije. Niko živ nikad nije bio, ljudi su bili. Ima divnih ljudi koji su prirodno biološki takvi, rođeni dvopolni, pa šta ćeš mu? Neko ide pa se operiše, pa se opredeli ili ovako ili onako, neko ne bude ni jedno, ni drugo, ni treće, zavisi kako je uspeh operacije. Ali ja mislim najbolje biti ono što jesi. Ali najstrašnije je što mi poklanjamo pažnju nečemu što ne treba da zavređuje pažnju. I što je nešto nenormalno postalo, nešto normalno, o čemu ćemo mi pričati? Pa nećemo pričati. Nećemo više o tome pričati. 40 miliona para je prelilo se sigurno u nečije džepove sada. Znači, moram da se tu prekinem, 93% nacionalnog dohotka Republike Srbije daje se strancima. Ugovor je potpisan 2003. godine i proglašen je kao državna tajna. To sam htela da kažem. Ovi koji su plaćeni ovde i koji koriste sve ove manifestacije da bi napunili džepove, počeo sa celim vrhom koji je nakazan, koji je apsolutno nenormalan, to su ljudi koji nisu uopšte zavredili tu, oni su postavljeni od ovih iz sveta koji pljačkaju ovu državu. I osnovni cilj svega ovoga što se dešava je pljačka i bogaćenje ovih naših ovde, ali da kažemo, neću da kažem ružnu reč, ali to su ljudi koji ne znaju nikakve vrednosti. To su lopovi, gospodine. Ne, oni nemaju nikakve vrednosti, da. Ali oni tu služe, oni su praktično u službi ovih lopova, velikih svetskih pljačkaša koji u stvari koriste sve ove igre da se to ne bi videlo. Kaže, vrednost Kosova samo, zavisite kad je cela alijansa nas napala, znači koliko država nas je napala. Da bi opljačkali bogatstvo Kosova koje je procenjeno na 12.000 milijardi dolara. Znači za 500 godina ima dovoljno i uglja i uranijuma i zlata i o tome se svemu krije, ne znam, vodeni resursi, kaže, najčistija voda je ne samo na Kosovo, ali ogromni potencijali vode. Posle radijacije jeste. Dobro, ali oni očigledno su sve to isplanirali i znaju o čemu se radi. I recimo, tu su strašne podvale, počev od popisa stanovništva kosovskog i srpskog. Srpskog znamo koliko je izbjeglo i znamo koliko ga ima. Međutim, ovi koji se vode, kao bilo je 3 miliona ljudi na Kosovu, sad ih nema ni 400 hiljada, sve ukupno. Ali tu se pumpaju razni rezultati popisa, kao ima ih ljudi, beže odatle jer je tamo ogromna, velika kriminalna banda koja trguje drogom, robljem, organima i šta ja znam već, oružjem. I to je nešto strašno. Ali zašto se ovo sve radi na ovakav način? Zbog pojave informatike. Informatika je sada postala oružje sa dvoseklim mačem.
I sada ljudi, zahvaljujući informacijalnim sistemima, dolaze do saznanja koja nisu do sada mogli da znaju. Recimo, mnoge tajne su se čuvale samo u Hilandaru, u Vatikanu, ne znam, zašto je srušena naša biblioteka, zašto su prvo knjige pokradene. I to je jedna pojedinost. Prvo su knjige pokradene, one se čuvaju u Nemačkoj. Zašto su pokradene? Da bi se vladalo ljudima u neznanju. Činjenica da se ta vinčarska kultura razvijala po celoj Evropi i srpska kultura, praktično srpski jezik, ali da ne idemo u to o svemu, ali pomislite da se engleski jezik razvio od srpskog, a engleski jezik je posle proizveo francuski i nemački, dovoljno vam govori da praktično mi smo svi jedna nacija, mi smo svi jedna ljudska nacija i cilj zavadi pa vladaj. U tome je ceo sistem, kao i ovo što se sada radi. Znači, treba učiti decu od malih nogu kako se sadi seme, kako se kopa bašta, kako se čisti. Kako se kažete, kad su grli uvedene, one došle do ratova. Kako se grli majka, otac, kako se grli brat, sestra, kako se voli devojka, momak. To treba da učimo. A ovo što treba da učimo, da treba da se ugrađujemo silikone i da stavljamo, ne znam, da se menja pol ili šta je znam, što kaže jedan kaže, ja kad sam bio mali, ja sam hteo da budem gusar. Sva sreća što moji roditelji mi nisu shvatili ozbiljno, inače bi ja otišao kod doktora da mi izvade jedno oko i da mi odseku jednu nogu i da mi ugrade kuku, da budem kapetan kuk. Znači, to je isto i sa ovim pojavama. Znači, ne dajmo se, otimaju nam zdrav razum. To sam od početka govorila. I sa pojavom ovi maski. Sad su ljudi skontali da je ovo bila velika prevara. Ali nismo skontali ko nam ovo ovde diriguje i ko su poslušnici ovde u Srbiji. Zna se u vrhu. Znači, tu treba da... Ta litija koja je izašla, nevolje je što... je ta litija kontrolisana od vrha zato što je narod izašao i tu je bila velika masa ljudi i onda se Porfirije pojavio da amortizuje stvari. Znači, sve je to jedna velika predstava da se vlast održi. I to je jedina poenta, vlast koja je u službi velikih pljačkaša. Naše bogate i prelepe države i našeg Beograda i ruženja našeg Beograda. Da se ljudi ne bi oumili kao što su uvijek bili umni, i ne zove se Beograd džabe beli grad, bogorodični grad. Je to to? Hvala. Kaže, to je tačno da je to režirano, da je namešteno ta cela parada u tajnom nekom dogovoru, to oni znaju. Kad sam išla tamo u susret njima da vidim kako to izgleda, na terazijama sam videla neke akrobacije motora, ne znam, automobila, tu je bilo mnogo sveta, baš taj dan kad je bio Pride. Znači, oni odvraćaju pažnju od one osnovne stvari, od parade, tako da nije bilo nešto mnogo sveta tamo gde sam ja došla. Ja nemam internet, ali sam videla na snimke kod jedne drugarice kako kolima jure u masu, gaze ljude. Videla sam kako razapinju monah Antonija, vuku ga onako razapetog, njih sedmorica. To je bila strašna scena. I još kako udaraju ženu, neku ženu koja ima petoro dece. Tako da su bili, pošto ja nema internet, jedno tako sam mogla da se informišem. Mi gledamo sve to mirno iz fotelja, neki sa interneta, a oni dalje sprovode svoje, satanisti dalje svoje sprovode, svoje planove. Čula sam da se ušli u škole, predavali su o pedofiliji, o istopolnim brakovima i to kao, to je sve u redu. Rekli su da to neće da se desi. Bilo je baš zato što je, i rekla sam, nema interneta, ta drugarica ima te podatke, kaže, bili su u nekim školama, ne u svim školama, i to ne najavljeno, nisu ni rekli da će doći. Đaci su sve to posmatrali,
kao pedofilija sve u redu i ovo ostalo i roditeljima su rekli, roditeljima su ispričali šta su pričali ti, ti njihovi satanisti, predstavnici. Roditelji su se zgrozili i tako. I šta će, znači, šta će biti sad? Ništa, oni su se naknadno zgrozili mjesto da su nisu dozvolili deci da idu u školu. Ja ne bi dete poslala u školu. Oni se naknadno se sablažnjavaju. A to je, znači, poslušni profesori, direktori puštaju ih da tako truju decu. Ja sam pre neki dan na stanici, jedna žena je dizala galamu da radi u zdravstvu i da su im oduzeli regres i obrok, topli obrok su im ukinuli. To je u stvari nagrada za njihovu poslušnost, jer 25% povećanje plata u državnim organizacijama mora da se od nekud izvuče, znači od naše sirotinje. Tako da i ovi koji su u školama, profesori, direktori, mogu sad i oni da očekuju nagradu za svoju dobrotu i to što su dozvolili da ti predavači, satanisti, dođu u školu i to pričaju deci, mogu biti nagrađeni i oni nešto slično kao i ti ljudi u zdravstvu. Mogu sigurno da očekuju i to mogu vrlo da očekuju. Tako da malo razmisle, da razmisle šta rade. Eto. Da li su informacije validne? Ona je na internetu smo gledali. Znači, na internetu smo gledali. Okay. Gledali smo na internetu. Da su u nekim školama su dolazili i predavali, da su deca prenela to roditeljima i roditelji su se stvarno iznenadili, začudili zašto nisu ih obavestili o tome. Pitam zato što je javno rečeno da se to neće desiti. Ja da, ali eto, bilo je, ne u svim školama, ali oni još govore da će nastavit će oni to da radi. Kako se boriti, kako pomoći deci, kako pomoći deci, spasti decu, zaštititi djecu? Pa, roditelji da im govore stalno, da im trube o tome, kao moja majka što mi je govorila nemoj drogu. Ja sam to zapamtila, iako nisam slušala, ali uđe u glavu, iako sam imala prilike da koristim drogu i moje drugarice u to vreme isto, društvo, dosta njih je drogu koristila, ja nisam, zato što sam znala, bila sam obaveštena od roditelja sve to polazi. Roditelji moraju deci stalno da trube u glavu, ne ovo, ne ono, to se desilo ovome, to se desilo onome, da znaju da se njima to ne desi. Da li danas roditelji imaju vremena za svoju decu? Obaš lepo pitanje. Moraju da nađu vremena za to, moraju naći vremena. To je 5 minuta, 10 minuta, to je najvažnije. Prvo to da govore, pa ovo ostalo... Svi mi znamo da nemaju vremena. Moraju da se slobode medijima, slobode sa nacionalnom frekvencijom, da istina izađe na video. Mislim, bez oslobađanja medija i oslobađanja... Kad se oslobodimo vlasti, mi ćemo osloboditi i medije, normalno, tako je. Tako je, pa vidite na stvari. I onda će biti rešen problem, tako reći. Radio televizija Beograd dobija uredno dopise od raznih organizacija društvenih u kojima se obaveštavaju da objave ono što je od opšteg značaja za život svih građana. Oni samo obaveštavaju samo ono što im je dato po nekoj direktivi, nekih ličnih odnosa. I samo da kažem to što se tiče normalnosti. Svi dobro znamo da 60% ljudi pije alkohol. I to svi koji u kući imaju pijance ili notorne alkoholičare, oni uopšte ne vide da je problem pijanstva. Ili pušači, oni pušači koji puše. I to se smatra normalno. To je ušlo na mala vrata, normalnost. Znači, pušenje nije normalno. Pijenje nije normalno. Droga isto tako nije normalno. Ali toliko je ušlo u normalno, tako da sad više niko ne pominje. Recimo, sad je ušlo u modu ta ugradnja silikona. Ne znam, svaka devojka liči na patku. Svaka devojka liči na... Ne sme da bude taj slučaj. I sada se isto ide i na ovo. E, to sam htjela da poentiram. To znači da se mi namikamo. Vreme čini svoje. Ali ako se nastavi da se toleriše,
I to će biti normalno. Apsolutno. Onda se ispisujemo iz... Ništa, hvala svima. O tome se radi. Izvinjam se, pa će mi živati geologa Karvala, kako mi sebe zovemo, ali je jako, veoma dugo prati zasedanja profesorskog sabora. A i on je Arbolaš isto. Tako da nisam bio u mogućnosti da vidi Frajt, nešto naročito, a nije litiju od Antonija. Tako da sam bio u zapiskom nekom, a jedno što sam vidio, to je bilo u novinama. Pa eto, vjerojatno i tamo bilo nekakvih informacija. Dobro, što želite? Evo, samo da. Užao te. Ja bih rekao nešto kratko povodom ovoga što su gosti govorili, a to je povodom Europrida. Evo, pogledajte ovaj snimak ovde. To nije Europrida, to je Eurosram. Oni su došli ovde i nabili su nas na kolac srama, na kolac poniženja, i odrasle i decu. Sećamo se da su nas Turci nabijali na pravi kolac, ali ovo je još teže. Do sada smo mi u svetu važili za građane drugog reda, sada više nije tako, sada smo građani zadnjeg reda. I moramo da se pomirimo s tim ili da tu situaciju promenimo kako god znamo. Dalje. Ja bih se samo kratko predstavio. Ja sam pre nekih 40 godina bio jedan od šefova gradilišta na gradnji MSK Kikinda, to je jedna velika rafinerija. Negde pred kraj gradnje, oko 10 dana, meni je ponuđeno da delimo višak materijala, ogroman višak materijala koji je preostao, i meni su rekli, ja nemam ništa fizički sa tim, moje je samo da ćutim i oni će mi na ruke dati toliko da mogu da kupim jedan veliki stan u Beogradu. Ja sam to odbio, oni su pokušavali da me privole, međutim bio sam kategoričan ne. Drugi dan posle toga ja sam povučen sa tog gradilišta na dva manja gradilišta koja su jako udaljena, da ne bih mogao da kontrolišem šta se dešava na MSK. Sad ja sebe pitam, da li sam ja tada bio patriota ili sam bio glup, budal. Međutim, danas, eto, bio sam takav, ja sam informisao Vučića pismeno više puta o mojoj gradnji privrede i kulture Srbije. Nikad mi nije odgovorio. A danas, kada sam penzioner, ja kao zaslugu imam penziju od 15.000 dinara. A on tih 15.000 dinara potroši na slatko od priručku. Dalje. On kaže da je bio najbolji student prava u svojoj generaciji. Ja smatram da to nije tačno, da on laže. On jeste možda bio najbolji student u svojoj generaciji, ali bio najbolji student prevara, a ne pravo. A ja sam bio najslabiji student mašinstva. Pa ćemo sad uporediti njegovo gledanje i moje gledanje. Evo, ovde je moj račun za električnu energiju april 2022. godine. Vučić tvrdi da mi građani Srbije plaćamo najjeftiniju električnu energiju u Evropi. Sad ćemo da vidimo da li je to istina ili je to laž. Evo ovako, ovde piše na računu da sam ja potrošio... Nemojte lične podatke pokazivati, to ne smemo da objavimo. Samo sakrite vaše podatke. Da, da. Znači, sa računa se vidi da sam ja potrošio 18 kWh i to košta 86 dinara. Kad se to podeli, ispada cena kilovat časa 4,8 dinara ili 4 centa. Ali to je lažna matematika. Znači, Vučić je kao najbolji student učio lažnu matematiku. Ne znam samo koga je tome učio. A ja kao student, kao najslabiji student mašinstva, upotrebio sam pravu matematiku koju sam učio. I kažem ovako.
mi možemo dobiti pravu cenu električne energije tako što ćemo krajnji račun, krajnju cifru podeliti sa brojem kilovat časova koje smo utrošili i evo ja sam to uradio. Dakle, krajnja cifra je 1070 dinara podeljeno sa 18 kilovat časova koje sam potrošio, ispada da je to 60 dinara, odnosno 50 centi. Dakle, on laže 12 puta. Sada da vidimo. Nemačka plaća, to je zvanična cena, za 1 kilovat čas 24 centa, to sam skinuo sa interneta. Znači, struja je duplo skuplja ovde u Srbiji nego u Nemačkoj. Eto, to je njegova iskrivljena matematika i takvu matematiku i sve ostale nauke on prezentira nama i uništava nam život. Znači, ovo se odnosi na sve građane, ne samo na mene. Sad bih malo dao religijski pogled na sve ovo što se ovde pričalo, ali prvo bih u religijskom obliku rekao ko vlada Srbijom. Srbijom zvanično zna se vlada SNS ili ti Srpska napredna stranka. Međutim, osnovne osobine demona jesu samoživost, nasilje i samovolja. Dakle, SNS. Dakle, Srbijom vlada đavo. To je sasvim jasno. A Vučić kao predstavnik njih, samo mu fale još rogovi i rep. On već počinje da liči na đavola. I tako ima neka filozofska izreka, ko misli kao đavo, on počinje da liči na đavola. Idemo dalje. Pre više godina, svojevremeno, narod je isto bio u teškoj situaciji i pitao je patrijarha Pavla, cenjenog patrijarha, hoće li nam Bog pomoći? A patrijarh je mudro odgovorio, Bog će pomoći ako bude imao kome. Međutim, on nije dao celo objašnjenje, pa sad ja dajem. To, Bog će pomoći ako bude imao kome, znači, ako narod priđe Bogu, onda će Bog pomoći. Ako narod od Boga beži đavolu, onda mu Bog ne može pomoći, jer Bog nije nasilan. On nam je u ostalom, kad je dao život, dao slobodu. Onda je hteo da deluje nasilno i da mi budemo njegovi kompjuteri, on bi to odmah učinio. Međutim, on nam je dao slobodu i naša je dužnost da te dve svetinje, život i slobodu, branimo. Pa mi kad pozajmimo od nekoga motiku, mi smo dužni žestoko da je čuvamo. Ovo, život i sloboda, pa to su najveće svetinje. I onaj ko ne izađe da mirnim putem, dakle Božim putem, da brani te dve svetinje, on čini ogroman greh, neoprostiv greh. E sad bih rekao, u Bibliji je zapisano, u ne znam kom delu Biblije, Bog je rekao, ja sam Gospod Bog tvoj i nemoj imati drugih bogova osim mene. Ja pratim, ovo je naročito važno, ja pratim grehe očinske do trećeg i četvrtog kolena. Dakle, ljudi, narode, nemojte se igrati dušama i životima svojih naslednika. Znači, moramo izaći i braniti te svetinje ukoliko hoćemo da nam Bog pomogne. Eto, možda bi imalo još mnogo toga da se kaže, ali dosta je za sada. Drugi put ćemo više. Hvala, zaključak je bilo vredan i jasan. Mogu mi da kažem isto neku anegdotu, ekonomista sam po struci i kad se pojavio SNS, mišljio sam da se pojavila politička stranka koja zaista želi nešto dobro da učini ovom narodu. I mi smo raspisali konkurs na teritoriji Srbije. I preko 5.500 ekonomista poslali smo uslove. I njima smo predali osnovu da možemo da zaposlimo ogromnu armiju nezaposlenih ljudi. Posle toga je Vučić objavio onaj Marshall plan, a to je bilo na konto našeg projekta. Mi mu normalan projekat nismo dali, jer smo shvatili da se radi o prevari. Javili su se ljudi koji su imali preko 25 godina stručnog i profesionalnog iskustva u različitim granama ekonomije
i mogli smo da napravimo tu infrastrukturu, da zaposlimo ljude koji su stvarno nezaposleni, jer to je praktično jedna vrsta tržišne ekonomije. I mi sad imamo jedan monopol. Došli su monopolisti iz Belgije, iz Nemačke, ne znam, odavde, odande, i mi ovde nemamo nijedno preduzeće naše, domaće. Neki dan sam pročitao jedan oglas u novinama, gde je takozvani predsednik, gospodin Vučić, objavio da ako se ne budemo suprotstavili Rusiji, njima ne proglasimo sankcije, Srbija ilazi u tešku izolaciju ili ako ne damo Kosovo. A mi već nemamo ništa. Trebali smo imati već. Mi smo ostali totalno, nemamo nijedno preduzeće, više nije naše. Sva preduzeća koja su na teritoriji Srbije se isključuju od strana preduzeća, oni koriste našu sirovinu i sve ono što proizvedu i što vredi, što je klasifikovano u vrednosti prve klase i druge, odlazi u te matične zemlje, a ono je otpad što ništa ne valja, oni to nama prepakuju i prodaju po njihovim objektima. U stvari, to su njihovi lanci trgovački, a mi kupujemo ne znajući da je ta roba loše kvaliteta. Ali te 2003. godine, opet ponavljam, dok je DOS bio na vlasti, oni su tad potpisali jedan dokument da sve ono što se uveze ili sve ono što bude izašlo na naše tržište ne podleže tržišnoj kontroli hrane. Da. Tako da ništa nije ovo slučajno što smo mi danas nadovoljni, svi debeli ovakvi onaki. Liberalna ekonomija. Tako je, tako je. Propast domaće ekonomije. Da, vi ste pomenuli ekonomiju i ekonomiste i vi ste ekonomista. Ja bih isto skrenuo pažnju na profesora Zeca, koji je rekao na pogrešnom putu sve stanice su pogrešne. Mi upravo idemo pogrešnim putem, demonskim putem i sve što učinimo pogrešna je stanica, odnosno pogrešno je delo. I mi moramo preći sa đavoljeg puta i sa đavolje vlasti u Božiju vlast i onda će nam svaka stanica, svaki događaj biti odlični, uživat ćemo, bit će nam rad. Znate što je 93% nacionalnog dohodka da vi dajete stranci? Znači, evo, Fiat dobija godišnje 1,86 milijuna evra bez povrata. Da. Pa smo mi toliko glupi, naivni, da mi ne znamo da napravimo fabriku automobila. Pa nismo. A ima toga puno. Da. A ja sam baš radio u fabrici, bio sam konstruktor i tehnolog, i on je to uništio. Uništili su ovi pre njega, ali on je dokrajčio. Da je on nova vlast, on bi preispitao šta se to uradilo i popravio bi. Međutim, on je ista vlast, znači mi nismo imali promenu vlasti, mi smo imali samo promenu forme. Nama je potrebna promena suštine, znači džaba menjamo formu, oblik, pakovanje, moramo promeniti osnovu, srž. I još bih nešto rekao, do njihovog dolaska na vlast, Zlatibor je još uvek, pošto se nije planinario, Zlatibor je još uvek ličio na planinu. Danas više Zlatibor nije planina. Isto tako, sada kreće u istočnu Srbiju da je uništava. Jedno od najlepših planina u Južnom Kučaju, Beljanicu, on uništava kao što je uništio i Zlatibor. Eno, doveo je tamo buldožere, bagere, razrovavaju sve, miniraju i hoće, to su ogromni hektari odlične prirode. Tamo je jedan od najlepših vodopada, Veliki Bug, to je kod sela Strmosten. I čak je izgradio jedan jak most da bi te građevinske mašine mogle tamo da idu i da sve uništavaju. Ja sam to fotografisao, ali ne mogu sada da prevraćam gde mi je, samo da informišem građane. Vreme. Da, eto, dovoljno je za sada, bit će drugi put. Hvala vam puno, mislim da su ovi komentari odlični komentari. Vreme je da se povinemo, vreme je da krenemo Bogu. Da. Jer nam nema spasa. Da, smatram da su ovi komentari... Sada, samo kratko da kažem. Čas kada smo ušli u izgradnju infrastrukture ekonomije, mi bi jako brzo došli do tržišne ekonomije. Ovi ljudi sad koji nam prodaju najnekvalitetniju hranu, oni bi se jako brzo otvorili. Jer bi naš narod zna da prepozna dobro od lošeg. Jako brzo bi naše stanovništvo kupovalo kvalitetnu hranu, i preto bi se promijela ta infrastruktura, prvo bi se manje pobodnjevalo, znači bili bi daleko zdraviji, a sa druge strane, ovi sadašnji monopolisti koje drže tržište Srbije, oni bi se jako brzo zatvorili.
Da. Vi ste to jako lepo običnim, razumljivim rečima objasnili. Da, da. Znači, a dobar je onaj model, čini mi se da sam to nekde videla, ovaj mešoviti sistem privrede, država formira strukturu određenih većih preduzeća po svim nekim branšama, a ko hoće privatno da radi, izvoli, privatna inicijativa ostaje, znači taj sistem bi bio sasvim dobar za oporavak privrede. Pa vidite jednu stvar, Srbija je jedina zemlja pored Federacije Rusije, koja bukvalno ima zatvoren nadzemni i podzemni resurs vrednosti. Znači, mi praktično ne treba ništa dovezemo. Mi sve možemo u Srbiji da proizvedemo. Bukvalno sve. Odlično. Ostavit ćemo na tome. Ovo je odlični komentari. Zaista je zasedanje sabora jedno od boljih i neka svi vide, što kaže, da zapravo komentari od naroda i od ljudi govore o tome da mi imamo više nego dovoljno resursa da narod zapravo vodi ovu zemlju i da najbolji među nama vode, da prosto, što kaže, ima i vrednih, i stručnih, i obrazovanih, i umnih ljudi i to bi trebalo konačno i da i onima koji misle da do veka vladaju na ovaj način da jednom dobiju informaciju o tome. Evo, to tome služi.